Nowhere to run, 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 come here right now. Here right now, here right now. There's only one thing. Ne, ja vas vidim prvi put. Hvala Bogu, ja verujem samo u ljubav na prvi pogled. Tadić! Najjači sam! Pa ja ti uđem u kladionicu 10. juna, izađem 10. jula. Uvek. Nešto mi lepo mirišeš, bre. Ajde da se drogiramo, a nek se oči sjaje. Ajde Petra, uđi u vodu. Ući ću u vodu, imam svoj tempo, molim te, pusti me. Oj, kako me prepede. Dođi, ajde, padi mi na grudi, ajde. Dođi, pile. Neću da budem doktor, ja sam bre reper. Što pa dokle više s pištolima jebote? A meni niko nije ostao dužan. Nećeš ni ti. Doće đavo po svoje mlađane.